Da, nastavljamo dalje sa sadržajem naše emisije. Kolegi iz režije javili su mi da imamo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Ni moja, ni sam Manja, evo opet ja. Ima, ja mene kad hoće sreća, ona me joj hoće. Kad me neće, ja mogu da dubim na glavi, neće me. Gorica sa Karaburme. Ja sam se javila, inače dobila sam praktično tako da dve knjige danas. Knjigu, pošto, pored vas, vaše televizije, i vaših novina i emisija i tako dalje. On je čovjek što se javio u prvom delu emisije kad i ja. Zaista, ali stvarno zaista, da nije vaše kanala, narod je toliko kao današnje vreme. Mislim, smušen, tužan, nema izlaza i onda kad pogledate neku od vaših bilo koju emisiju iz programa, daje neki elan, daje neko raspoloženje, daje jednostavno iskrena prava reč. Puno vam hvala na tome. Iako se promenja, ja imam nekak, što bi rekao pokojni Gindra, isikat da će se promeniti. Voleću vas i dalje, kao i danas kad smo u ovom režimu, nažalost, u kome jesmo. Šta, Gorice, najviše volite da gledate na našoj Balkan televiziji i zašto? Pa pravo da vam kažem, ako mi verujete, mislim da nema razloga da mi ne verujete, da neke recimo od emisija pogledam više puta. Recimo kao što je bilo Solja Bećković i sa, pa samo slovenski, na primjer. Vašu emisiju, znači, ne propuštam. Kad god da legnem, ako ne mogu da spavam i tako dalje, znači ne propuštam. Zato što, mislim, za mene normalan čovek, svaki normalan čovjek, znači ne mora da bude nešto specijalno školovan i tako dalje, zato što može da bude i školovana budala, kao što može da bude i neškolovan, a pametan čovjek, jer je bistar rođen jednostavno, a duševno dobar. Znači, po meni, na vašoj televiziji, ali to stvarno mislim tako, i jako mi je drago što se zove kanal Istine, jer stvarno istina je kao voda, rekla sam više puta, da se ne ponavljam. Znači, voda ona prosturi kako god, vi možda, ali jednostavno istina mora kada da dođe na videlo. E sad je samo pitanje vremena, pitanje mogućnosti snalaženja. Ja se recimo nekada snalazim super, a nekad zaista mi ne ide, mi neke proste jednostavne stvari koje su tako normalne, ali je to, zato što to je sve zbog toga, jer zato mi se sviđa ta knjiga, mislim, prvo naslov mi se sviđa Soba tajni, zato što ne vjerujem da postoji čovek koji nema svoju sobu tajni, da li to bila jedna tajna pa velika, ili više manjih, pa opet napravi nešto veliko. Tako da, vaša televizija, mislim da će, verujte mi, za ljude koje ja znam, sa kojima se svakodnevno čujem, vidim, svi gledaju vaš kanal, ono Pink, Happy i tako dalje, RTS to ne postoji, to prvo. Drugo, imam utisak kao da žele da se probude, da bi gledali, pa bolje gledati neku vašu ili reprizu, ja gledam zaista sve, samo slovenski, vašu obavezno, i to po više puta. Jer drugi, treći put, čujem nešto što recimo prvi put kad sam gledala nisam zapazila, negdje srce moje, jako mi je žao, ali opet se vraća na operatera koji vas je ukinuo, nekada vam je loši ton, pa u reprizi je bolji, od čega to zavisi, to već ne znam, jer ne mogu, mislim, ne znam mnoge stvari. To od nas ne zavisi, naš tonac je odličan. Ali zato i gledam, tako da, jednostavno, i onda mi je lakše, kao da sam popila bensedin. Ili sam popila čaj od nane. Ja bih volela da našim građanima nije potreban ni bensedin, ni bilo koje drugo sredstvo za smirenje. Kad bi se samo znali koliko ste slatki s obe strane ekrana i koliko ste prijatni vašom bojom glase, vašom, kako zračite, dok vodite, mislim, znači nema veze i teške stvari. Ja bih volela da razgovaram tako mirno kao vi. Ali moj jednostavno impuls unutrašnji, namučan, mislim, ne volim da zvuči patetično, ali sam zaista namučena duša, jer od 58 godina imam. Znači, stalno se borimo protiv neke vlasti. Znači, kada ću ja imati svojih, što kaže ovaj dečko, 5 minuta, znači 5 godina normalnog života, da normalno razgovaram kao vi, normalnim tonom, i da i neka posle umrem.
Čekajte, Gorice, pa doći ću ja u vaše godine. Pa, ne, ali ako budete, kako da pa ćemo opišem? Vidjeti kako ću ja, kojim tonom da pričam. Pa ne, zavisi kako ćete kroz život da prođete. Ako prođete teško, onda ćete pričati. Ako lako... Jedno pitanje za vas, izvinite što vas prekidam. Rečite. Rekli ste da zovete sa Karaburme. Mene zanima, evo, bliže nam se beogradski izbori. Jeste. Kakva je situacija na Karaburmi? Da li tamo sve funkcioniše kako treba? Da li ste nekada živjeli bolje, gore? Zato što funkcioniše? Funkcioniše to da jedva čekaju 4. mart za okružen broj 11. To najozbiljnije kažem, zato što ljudi znaju zaista šta je urađeno u to vreme, koje su plati, penzije bile, znači što je osnovno. Znači, ja sam iskrena osoba, to je mnogo koštalo, ali sad, ja bi tu knjigu kupila možda za mesec dana, ali sada nemam, na primer. Znači, a želela bi da je pročitam, možda vidim šta ima u toj sobi tajni. Zato što, eto, takav sam čovjek, volim da čitam, volim sve što vole normalni ljudi, a što je dobro i kvalitetno. Prema tome, na Karaburmi zaista, mislim, ništa ne funkcioniše, počeo od prevoza, koji je katastrofa, znači... To ne samo na Karaburmi, to je u svim delovima Beograda. Naravno. A na Karaburmi, znate kako, ako, još samo to onda vam oduzem zaista vreme... Jedan dan sam plakala, a sad ću vam reći zašto. Ja sam otišla u Maxi da kupim neke sitnice, bukvalno, mislim, koje kupujemo, ne svaki dan, ne kupujemo kapu svaki dan, ali bukvalno neke sitnice. I gledala sam jednu baku koja po moje proceni ima negde oko 80 godina, možda neku više. Ona gleda srcem i sad ima odvojene, normalne, da kažem, banane prva klasa, a ima ona druga klasa ili već sreća, ne znam koja, koje su maltene crne. Ona gleda, ja sam sad svatila stvarno između ostalo da kupim i moje mami banane i sebi. I tako mi je zapala za oko krupna visoka i ona gleda srcem onu jednu bananu, tu crnu, i razmišlja da li da je kupi. E sad, ja vas pitam, znači, to je druga osoba, to nisam ja. Znači, mogla bi da kažem, recimo, da sam ravnodušna, da imam džanove na obrazima, ovaj, da kažem, pa što vam da briga, mislim, matora budala, već kako klinci razgovaraju, jer, nažalost, i razmišljaju, ne svi, da se odno ograđujem, ovaj, meni je bilo žao. Ja kad sam došla kući, moja mama kaže, što ti se desi, obre, ženska gledost je normala, ja sam joj objasnila, kaže, Bože, pa ti ako tako gledaš, na svakom koraku toga ima. Ali meni je žao. To je, nažalost, realna slika Srbije i Beograda danas, iako nam se plasira nešto potpuno drugačije, da živimo nikada bolje. Evo, pomenuli ste neke medije na kojima možete vidjeti jednu savršenu sliku Beograda, ali ovo zaista što ste navili jeste primjer kako zaista pojedini Beograđani, stvari, najveći deo Beograđana živi. Zato sam i plakala, zato što ne mogu, mislim, jeste istina, znači istina je, ja sam je vidjela mojim očima, nikome nije slago, nikome nije rekao, pa me slago. I onda kažete, ako vi dođete u tu situaciju, da 80 kusur godina imam i da gledam jednu bananu, da li mogu da je kupim, jer možda umjesto toga bi kupila nešto drugo, šta, o čemu onda mi pričamo? Puno vam hvala, svako vam dobro želim, ne iz srca, nego iz pete putem cijelog organizma do mozga. Hvala vam. Znači, genijalni ste za sada, nemojte, voljela bi kad bih upoznala i Đilasa, gospodina, i Vuka Jeremićevaca, da ih samo zamolim, ako sve bude po mom instinktu i po ljudima koje srećem, da se ne promene. To bih voljela i sa vama da se desi. Znači, da i dalje radite kako radite, normalno, znači sve kako jeste. Ja sam loš čovjek, nema problema. Loš sam čovjek. Ali zato ako sam dobar čovjek, ako dobro radim ono što radim, dajte da se napravi ta razlika, da se napravi ovako sve isto, radio, ne radio, svirati radio i tako dalje. Znači, tako da puno vam sreće želim i samo nastavite ovako. Hvala. Znači, bit ćete i želim da vam se, naravno, priključi taj operator koji vam je ukinut isto tako i to mi je žao jako. Puno vam hvala i svako dobro vam želim. Gorica, još jedna knjiga ide, evo, na Karaburmu za vas. Zato što ste bili vredni ovoga jutra, javili ste nam se čak dva puta. Da, pa tako se je potrebno. Ja opet kažem, mene kad hoće sreća, ona me hoće, kad me neće, pa to je to.
Da. 011-265-0, hvala vam još jednom što ste se javili. 011-265-0485 je broj telefona na koji nam se možete javiti. Evo, dok čekamo gospodina Janjića, broj telefona otvoren je za sve vaše sugestije, sve vaše kritike, bilo da su one pozitivne ili negativne, tu smo za vas. Evo jednog saveta, tačnije mudrosti dana, dakle, koja glasi, dokle god budete podmetali leđa, na njih će vam se stavljati teret. Ovo je jedna iranska poslovica, pa razmislite o njoj i negde možete da procenite da je to i zaista tako. Evo još i saveta dana. Ako ste na dijeti, svakoga dana koristite po jednu kašičicu mlevenog kima u čaši jogurta. Uz njega će vam se kilogram istopiti čak 3 puta brže. Napravljamo malo. Imamo telefonsko uključenje. Dobro, dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, poštovanje. Gledalci imaju prednost. Ko je sa nama? Ja se izvinjam. Saša je. Poštovanje, Saša, kako ste? Poštovanje, pa kako mogu da budem? Vidite šta se radi, šta se dešava sa Srbijom, prema tome, tako sam. Dobro. Znači, evo vidimo najnovije stvari koje se dešavaju. Samo jednu stvar da vam kažem, ako je neko ozbiljna pretnja po vas i došao je u Beograd, stranci su došli u Beograd, došli su sa nekim zlim namerama, a vidimo da već danas Ukrajinka je puštena, znači, otišla je vest u Etar preko RTS-a, preko Pinka i preko tih, tako da ih sad dalje ne spominjem. Otišla je vest, botovi su upili su vest da je njihov vođa u konstantnoj opasnosti i Ukrajinka je već puštena. Šta da vam kažem, totalna jedna medijska manipulacija, o tome sam već pričao sa vama više puta. To su stare Gebelsove metode, jedino je Janko Veselinović, koliko sam ja ispratio tu kod vas u emisiji, potvrdio moju činjenicu koju ja iznosim već mesecima unazad i kako vreme prolazi, sve više i više uviđam da sam u pravu. Evo, najnovija stvar koja se također desila, pošto su Dverjani stavili svoje štandove, stavili su ih prema ulici, tako da prolaznici pored trotoara mogu da prođu pored njih. Međutim, došli su aktivisti SNS-a, napravili jedan luk i, da kažem, Dverjani i njihov štand je ostao na jednom ostrvu. Iza leđa Dverjana je bila ulica, znači narod nije mogao da priđe, a svuda okolo njih su bili gusto zbijeni članovi SNS-a i tako su stajali kao botovi pobijeni u zemlju. To vam je Srbija, to je nacizam, ja da vam kažem, znači još jednom napominjem, moramo stvari da zovemo pravim imenom. Ako neko je sprečen da radi jednu sasvim normalnu stvar, to je propaganda predizborna kao i bilo koja druga. Ako je neko sprečen na takav jedan način, to je nacizam. Tako je sve počelo i u nacističkoj Nemačkoj. I što je vreme odmicalo, bilo je sve gore. Ja sam izrazio još jednu bojazan kod vas isto u emisiji, da mislim da će eskalacije već da bude. Zato što da se ne lažemo, znači oni su veoma obazrivi, oni sve nama doziraju, znači sve probleme i problemčiće oni nama doziraju i onda osluškuju kako ćemo mi da reagujemo na to. Znači, kako smo reagovali na hapšenje onog oficira, kako je taj oficir sada odjedan put nasilnik, grubijan i tako dalje i tako dalje. Znači, to sve osluškuje, znači, hoću da vam kažem da je situacija, samo bit ću jako kratak, hoću da vam kažem da je situacija jako složena. Znači, jako složena i nikako nije dobra po građane Srbije. Dobro. Hvala vam, Saša, što ste se javili. Hvala vam što nas redovno pratite, obzirom na to da znam ko nam se javlja. Ostanite uz nas do podneva. Evo, sada ćemo pogledati jedan kratak promo, onda će mi se u studiju pridružiti gospodin Dušan Janjić, politički analitičar. Tako da ostanite s program naše Balkan televizije. Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem, uživo ponedeljkom u 21 čas. Kuda ide Srbija? Saznajte ekskluzivno u emisiji Samo slovenski. Ostanite uz našu televiziju. Realan osvrt na kampanju, do sada urađeno i očekivanja. Realan pogled na teme i pitanja koja interesuju i muče Beograđane. Emisija Srbija realno. Gosti: Tanja Pašić, zamenica bivšeg gradonačelnika Beograda Dragana Đilasa,
i Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke. Srbija realno, utorak od 21 sat, samo na našoj Balkan televiziji. Realna slika Beograda i Srbije. Izlaz u pozorište film, izlaz u modu i umetnost, izlaz u dobar život. Nova emisija Aleksandre Simić na televiziji Naša. Izlaz, premijerno subotom od 18 sati. Gospodin Dušan Janjić sa mnom u studiju ovoga jutra. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Dobro, što i vama želim. Hvala vam najlepše. Evo na samom početku, gospodine Janjiću, ja bih da prokomentarišemo, to često komentarišem i sa mojim gledalcima, kako biste ocenili do sadašnju evo, kampanju pred Beogradske izbore? Pa, ona je meni uobičajena. Moram da kažem, čak nije toliko ni agresivna. Kako se najavljivalo i pričalo, naravno ima incidenata, ima, očigledno je da je SNS dobro pripremljen, dobro finansiran i, kako se to kaže, motivisan. Ali to je već jedna tehnologija izborna koja je ovde uvedena u doba Miloševića, pa modernizovana i širom sveta, u stvari. Sve manje vam je u politici ideja, sve manje vam je čovek, jer vam se probija, ali osnovna je koncentracija novca i medijske moći. I dakle, to gledamo i na ovim izborima. U ovom slučaju to ne izostaje, tako, Srpske napredne stranke. To nije novo, nije čak ni u nekim razmerama regionalnim novo. To je taj, da kažemo, scenario. I to se uvijek tako događa dok ne dođe neko kritično vreme kada ni taj novac ne može da nadoknadi nedostatak autoriteta onih koji su na listi ili oko liste. Dakle, apsolutno jasno da ova kampanja vodi ka jednoj podeli vlasti u Beogradu. S kim će sada SNS deli vlast, ali on će biti u situaciji da odlučuje. To je pitanje i to zavisi da li će stići do 32 ili do 40% odborničkih mesta. Ne glasa. Dobro. Borba je za odbornička mesta i to se vidi po ovom obilju malih lista protiv kojih ja nemam ništa. One nekad unesu dinamiku. Videli smo da neke od njih imaju vrlo interesantne kampanje od slikanja murala nadalje. Neke opet imaju program koji su velike nebitne, donose glasove kao zeleni, ali to su potrebne stvari. Međutim, u ukupnom zbiru male liste koje dobiju mali broj glasova, one raspu ozbiljan broj odbornika. I kad dodate manjinske koje imaju prirodni cenzus, dakle, ovde je borba za odbornike i apsolutno jasno da SNS ne može sam da bude taj koji će odrediti ko je gradonačelnik. I očigledno zato sad ovaj novi talas, koliko vidim, sad je Šapić u problemu, jer je verovatni kandidat za moguću koaliciju. A to kod nas nema velikih problema. Pa dobro, Šapić je rekao da neće da sarađuje sa njim. Danas ga napljujemo, sutra se dogovorimo, jer, rekao sam, nema ovde kampanje o vrednostima, nema, taj model politike završio u Srbiji za dugo vreme. Da, šta očekujete da će se dogoditi sa SPS-om, obzirom na to da oni samostalno izlaze na izbore, a nekako je možda i očekivano šta će se dogoditi nakon 4. marta? Pa nije dovoljno. Nije dovoljno. Nije dovoljno. Drugo, SPS ima onu pozadinsku saradnju, jer SPS zna da to nije dovoljno, on je jako slab na Novom Beogradu. Novi Beograd ima koncentraciju skoro trećine birača, i to relativno savjesni birača, a oni se teško mogu odvojiti od Šapića, osim, naravno, ako ova kampanja... Mada, znate šta, negativna kampanja nije uvek dobra. Ona stvara osjećaj žrtve. I ljudi ne vole baš da dodaju, da ga, kako se kaže, da ga i mi zgazimo na muku. Tako da, ne znam šta tu reći, ali ja, kao prateći samo ove više verbalne, manje spotove, bih rekao da očigledno i dalje se Šapić smatra ozbiljnim problemom, kandidatom za gradonačelnika ili igračem koji bi mogao da u zadnjem času odluči.
jer pored svih ovih odborničkih pojedinačnih pozicija koje će doneti manjine i rasturanje glasova, SPS nije dovoljan. SPS je definitivno u odlasku i u krizi. I to vidite, to stvarno moram kažem, to je jedan bezobrazluk. Već je, kad propadaš, onda narod kaže propadaju otmeno. Ne možete vi da sebi baštinite sve što je Beograd ikad napravio, pogotovo od 48. na ovamo, a pri tome SPS je nastao na rasturanju toga. I u Beogradu, i u Jugoslaviji. To je nešto što je već mimo ukusa i koliko vidim, to ne prolazi čak ni kod mnogo mlađih. Jer jednostavno ne možete vi reći da ste napravili Sava centar koji se pri tome raspada pod vašom vlašću. I takve stvari. Možete tako reći, da mislim da je to sasvim jasan znak da je to konačno došlo vreme doviđenja SPS-u. Da, evo, Aleksandar Vučić je juče na pitanje novinara da li je kršenje Ustava da predsjednik jedne države, predsjednik svih građana učestvuje u kampanji za beogradske izbore, rekao da to nije tačno i da je on i dalje predsjednik svih građana, iako podržava svoju listu. E sad, zanima me neko vaše mišljenje, obzirom na to da od opozicionih lidera zaista možemo čuti upravo to, da je to zaista kršenje Ustava. Predsjednik koji učestvuje u kampanji za lokalne izbore. Pa ne, nema to, to nije u skladu sa slovom Ustava, mislim, ta kritika mogu se pozivati na ono da on predstavlja sve građane, to mu je jedna od funkcija, ali zna se da među građanima u višepartijskom sistemu nisu svi jednaki. Svi su ravnopravni, a nisu svi jednaki. Dakle, očigledno je da on tu daje svoje ime i više od svog imena stalno prisustvo, da to i te kako stvari nosi kampanju. SNS-a, on je 60-70% kampanje SNS-a. E sada, to vam je isto jedna pozicija u kojoj on sam ili će sam shvatiti ili će doći do tačke da ni to nije dobro. Jer ako vi nešto što je za vas vrednost, naprimjer novac, trošite u izobilju i na kraju idete u hiperinflaciju. Ako vi, kako ono, Stari Zavet kaže, bacaš biseru, a doživljavate njega kao biser svinjama, odnosno koristi ga u svakoj prilici, to se izliže. Dakle, tu ima ta jedna tačka do koje to večito prisustvo, pa zato je ta borba od 32 do 40, ranije bi bilo 48 do 53. Bi bi potpuno jasno da Vučić ne može da nadoknadi ono što je, da kažemo, ili masovnost u SNS-u koje onda zapravo izaziva demotivaciju. Dobro. Ili u pitanju jednostavno preterate nekad u kampanji. Znate, i po meni apsolutno je kršenje zakona zvati na mobilne telefone, imenom i prezimenom oslovljavati čoveka. Nije meni muka da saznam kako Telekom i drugi dali. To nije problem, to je partijska linija. Ali to je protivno zakonu. To je protivno zakonu. Mnogo toga u toj kampanji je protivno zakonu, pa je čak onaj RRR koji je prošli put prespavao sve, morao da se probudi. Očigledno se ta struktura ispod Vučića, kako bi rekli, razbahatila. I onda gurnemo napred Vučića, mi ćemo iza njega da prođemo. I to je, kako kažem, ali to je logika svake te stranke koja vrši jedno vreme vlast, izgleda je u Srbiji predugo i 5 godina, pa će onda ona se, svi uđu u nju, tražeći posao, tražeći neka lične probleme, to ne nađu na prvom pojavljivanju na štandu ili negde, onda tako stranka dođe u situaciju da mora plaćati ljude na štandovima, povećava količinu novca. Naravno, onda ona diktira i drugima. Ali kod birača stvara uvek prostor za ono što smo imali, novu ponudu do 10-15%. Sete se kako je na prošlim izborima lokalnim prošlo, dosta je bilo. A malo kampanje sa 150.000 evra, oni su uzeli po 20% u nekim opštinima, a niko nije ni znao da ima. Oni su na kraju morali da učlanjuju ljude da bi popunjavali odbornička mesta. Tako da, ta kampanja, kao i sve kad se pretera, ima svoje negativne efekte. Dakle, Vučić je njima glavni adut. Pitanje je da li je samo to učešće
po meni nije. Ono je naivice, znate, ono je taman za raspravu, a i taman to intrigira, onda se ljudi opredeljuju, tako da i opozicija mu onda pomaže, znate. Sad se vodi, na primjer, rasprava, ma jeste li to ili nije po ustavu, ali se tome kao kladionice, ali ipak se priča o Crvenoj zvezdi. Dobro, ali i on pomaže dosta opoziciji, evo Srpska napredna stranka, videli smo i sami kakve su se spotovi pojavili, koji zaista nisu primereni, a sa druge strane izazvali su revolt kod građana. Evo, ja sam baš čitala komentare, nije me mrzelo, pročitala sam 200 komentara ispod. Kažem vam, kad se pretera, ljudi prvo poznato, tako je Tadić pao. Tadić je tih par posto izgubio, što je na momentu shvatio da treba da ide na negativnu kampanju. Počeo stvarno neke stvari koje su bile da se iskoriste, ali ne na taj način. I to mu je odvelo ono što je bilo njegovo stabilno telo, na primjer, ženska populacija na 45 godina. Ja je samo napustila. Jer tu proradi instinkti majke i porodičnog vaspitanja. Dakle, to je vatra s kojom se naši političari mnogo vole da igraju, ali često izgore u njoj. Da li su beogradski izbori to, mislim da neće. Sve to biti jako kratko. Ali da su, to smo se složili, da su u nekim stvarima kampanja ispod nivoa, govorim ne o Vučiću. Dobro. Govorim o ukupnoj kampanji SNS-a, ona je ispod nivoa koji bi SNS mogao sebi i morao sebi da dozvoli, a mnogo je para ušlo. To sad znači, ono sam rekao, da je velika birokratizacija u tom aparatu, da ljudi koji idu na ulice, verovatno su zbog nekih drugih razloga, ne zbog uverenja, tu i po jedan, dva aktivista koji objašnjavaju program, treća ulica je završila. Društvene mreže, a na društvenim mrežama svako ima pristup, a pogotovo onaj koga mnogo kritikujete, jer onda se traže izvor. Kad se vidi da neko lajkovima dobija plus minus, ali ako vi njemu botovima nabijete po stotinu ili 100.000, 150.000 lajkova ili drugih znakova, znate, narod je da vidi ko je to čudo i mnogo je ljudi na pogledajte samo u autobusu, na telefonu. Ima neko na telefonskoj vezi, ja se nadam da ste bili strpljivi. Dobro jutro, poštovanje. Bio sam strpljiv zbog gospodina Janjića, mnogo ga cenim i pozdravljam. A sinoć sam slušao Ivicu Dačića, on ispada da on izgradio Beograd i sa 14 godina. I ta kampanja, a ja sam inženjer po struci, a odavno sam u penziji i radio sam u jednoj moćnoj firmi na Novom Beogradu, 15.000 radnika imala industrija mašina i traktora i sad nema od toga ništa. I svi greše, ovi mlađe generacije ne znaju da je industrija metalna i sva industrija propala 73. četvrte kad je bila ona inflacija koja nije zapamćena ni u Južnoj Americi. Sve je propalo i svi greše kad kažu ovi su prethodni, kaže, ovi su od 2000. godine oborili privredu, ovi su upropasili. Nije tačno. Zna se kad je Vulin bio pod parol Mire Marković i kad je virio ispod njene suknje i kad su nestajali pojedini kadrovi od sudije Simeonovića do Sambolića do i Kundaka i šta ja znam, a isto tako se zna da je tada sva industrija propala. Mislim da ova generacija ne pamti, ne može da pamti, ima kratko pamćenje kada je ta devastacija počela. Počela je 73. i 4. Ivica Dačić je tad bio pod parol partije Slobodana Miloševića, bio desna ruka njegova. Imate li možda neko pitanje za mog gosta? Imam, kad ćemo biti bar treći ili četvrti od pozadi po nekom pokazatelju, pošto svi pokazatelji govore da smo poslednji i u svim oblastima, u svim segmentima, i u privredi, i u školstvu, i u zdravstvu. Vidite da zdravstvo se raspada. A ovi statistike koje oni nama prikazuju, zna se, to je još Dizraeli rekao, da je statistika tačan zbir netačnih podataka. Ili
liči na bikini koji pokriva sve, Glavno ne otkriva. Da. Hvala vam što ste se javili. Evo, sad ćemo pokušati da dobijemo i odgovor na vaše pitanje. Nažalost, nemamo mnogo vremena, tako da morala sam da vas prekinem, nemojte mi zameriti. Kratko, tačno, konstatacija je tačna. Razaranje ekonomije države je obavljeno od... Boga mi počelo od 89. Kako je Milošević preuzimao koje institucije, tako je zapravo menjao, kako se to kaže, kadrove i dovodio sve u težu i težu situaciju. Ovde ljudi zaboravili da smo mi od maja 92. pod sankcijama Evropske zajednice tadašnje, posle Ujedinjenih nacija, zatim 4 ili 5 izgubljenih ratova, o kome danas niko ne priča da je izgubio ratove. Znači, svi su neki mirotvorci, svi se nešto naoružavaju, jedino ne mogu da objasne zašto smo mi spali na ovakvu staru tehniku, govorim čak i u vojnom smislu, i zašto imamo toliko neprijatelja okolo, odnosno zašto toliko zahteva za ratnu odštetu. Dakle, to je jedan deo, kada vi imate takav deo istorije, gde ste izgubili 70 milijardi sadašnjih evra, gde imate nesagledivu štetu u razaranju ekonomije, u nedovršenoj i neregularnoj privatizaciji. Pa danas javna preduzeća nisu privatizovana. Nema velikih investitora da dolaze. Dakle, to je apsolutni dokaz, i slažem se ja sa gledalcima, pristojnost bi nalagala onima koji su tome učestvovali, da barem ćute, da imaju nove teme. Nove generacije traže nove teme, ne mogu se vraćati u šta je bilo, oni moraju da rešavaju svoje probleme. Sada, ako ne ovde, onda u Kini, Vijetnamu, bilo gde internet ih odvede, direktne linije, ljudi traže posao i oni da kopaju sad šta je bilo, ne vredi. Ali, vredi ako hoćete da država ne bude poslednja na svim listama. Onda morate da krenete od onoga što ste imali, znači imali ste potencijale, imali ste ljude, imali ste klimu, šta god daje, od toga ne možete vi sad praviti od Srbije zemlju poljoprivrede kad će nas gaziti Mađarska i svako, ili malog i srednjeg preduzetništa, zato što stižu pare iz Evropske unije. Ova zemlja mora da ima 2-3 velika sistema koji rade, ova zemlja mora da ima najmanje 15 do 20 multinacionalnih kompanija, a mi razvijamo mržnju prema zemljama iz kojima su te kompanije, jer multinacionalne kompanije drže i donose deo kapitala, da bi one tu radile, one moraju da imaju svoje podizvođače, a to nisu mala, to srednja i velika preduzeća. Dakle, nijedna od naših preduzeća, na primjer, koje radi ili u long postu sa Volvom, ili, na primjer, s Coca-Colom, nije propalo, koji je vezan za te multinacionalne sisteme, General Motorsa i ostale. Oni rade u nekoj svojoj niši. Dakle, po meni, nažalost, o tome se priča i na ovim izborima, ali više ovo osvrt na prošlost. Mi smo napravili, znate, i time bi završio. Šta je problem? I mlad čovek, on dođe na internet, pa je čuo da postoji neki Branko Pešić. Pa on može da ukuće i da vidi ono Beograd 2000. godine. Onda vidite, svi kradu to i viču, to je naš čovjek. I sad, na primjer, zbog ovog Beograda na vodi, zaista treba napraviti most, parking, nema parkinga. To se znalo. Jer zbog toga u doba Branka tu nemate te kule. Nije tačno da je to počelo u to doba da se gradi. Baš zbog toga nije bilo kula, ali nije bilo ni onoga što je Vučić, kako kaže, čistio pacove i privatne firme odatle. Ali vi sad sklanjate jedan most železnički, koji je tada, samo neka pogledaju kako je on predviđen, to je jedna turistička atrakcija kako imate u Firenci. Nema razloga da to sklanjate. Nema razloga da stalno dolaze u Beograd svaki 20-30 godina na vlast ljudi koji misle treba od početka da ga sruše. I ovaj Beograd se samo ruši. I onda graditelji, naravno, uzimaju brze pare. I graditi stanove kuće je brza para. Ali održavati grad, to je mnogo, mnogo bolno. Dakle, u ovom momentu 30% poslovnog prostora u takozvanim pametnim zgradama na ovom Beogradu je prazno. Nema zakupca. A dolaze novi. Ja živim na Voždovcu. Vi prosto od toga šta oni sad grade na Voždovcu nećete moći da živite. Ponavljaju blokove A, B, C, D. Oni dehumanizuju taj prostor. Jer problem, duša Beograda je u različitosti. To sad nas napravite kao virtualni svet, kao zombije da hodamo. Ali to je brza para.
blokovi A, B, svi kad ga digne iznaš 7. 8. prata, sve je besplatno. Sve je besplatno i tako da je ovdje to glavni problem što mi u tom našem nekom sećanju bi ipak trebali da imamo i ljude i vrednosti koje ti ljudi nose da bismo onda mogli da kažemo ko smo. E to se seče jer jednostavno ljudi ne znaju, znate, o čemu je reč. Ja slušam te ministre kulture, obrazovanja i nemojte se nadamo puno u Evropsku uniju. Evropska unija otvorila i zatvorila poglavlje o naučnom istraživanju i ono je ravno nuli. Mi sad hvalimo Institut za fiziku. Pa Institut za fiziku je bio number one. Ove sada parade sa novim zgradama. Pa Institut za fiziku je, nažalost, snabdeo prve projekte upotrebe lasera u vojnoj industriji u Minhenu mladim, tada mladim asistentima, Švrakićima i ostalim. Institut za fiziku, njegovi ljudi su u Americi prvi put napravili spoj laser, psihijatrija, hirurgija. To je poznato u St. Louisu, prva. Znate, ljudi iz Pupina su digli IT, znanje i programerstvo u New Yorku, u centru, u New York City University, da ne idemo s imenima. Toga više nema. A imamo direktore koji pričaju o prošlosti, doći neke nove pare, imamo iluziju da ćemo obnoviti, pa ne može, vi morate da pravite Švrakiće. To se generacijski pravi. Tako je. Tako da je to problem. Ćemo da uključimo još jednog gledalca. Da, dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Ko je sa nama? Gledalac Sombora. Poštovanje, Aleksandra, kako ste? Dobro je. Ja bih se samo nadovezao na prethodnog gledalca koji se uključio, a vezano je za neku, ajde nazovem našu, našu privrednu prošlost, prosto ja sam borac, imam dosta godina, živio sam u više sistema i u više država na našem balkanskom podneblju. Savremeno somborska industrija je bila teška industrija, vrlo dobro znate, gospodin vaš sagovornik. Tu su građene neke metalne industrije u jednom klasičnom poljoprivrednom kraju koji je jednostavno vekovima živeo na poljoprivredi, a ne nekom Rade Kodžeru, Bane Sekulićima, proizvodnju metalne itd. Međutim, to je, kao i sam gospodin je rekao, to je već propalo odmah. Znači, to je prvo što je propalo je to. A ovo novije vreme sada samo se otvaraju marketi, jedan se zatre, drugi se otvori, a najnovije nešto je recimo selo naše Šantić, u kojem je prvoklasna zemlja, hektare i hektare su dali nekim Italijanima da sade lešnike, koji će oni to da odsluže, koliko će da odsluže, oni će odol, dali su prvoklasnu zemlju za gdje se proizvodila hrana. Znači, nema apsolutno nikog objekta, odnosno proizvodnom programu u kojem se proizvodi hrana. Ponovo pravimo gaće, da izimete vi kao otelja, gaće, grudnjake itd. A u samoj toj klasičnoj poljoprivredi i preradu poljoprivrednih proizvoda je zanemareno. Znači, vraćaju se ponovo na ono staro. Naša fabrika hrane, gospodin sigurno zna, takozvana Panonka, napravljena je tada kad je u našem okruženju bilo na 60 km 7-8 vrhunskih fabrika za proizvodnju hrane od novembra 22. do Vrbasa, do Belja itd. Tako da kažem, to samo moje pitanje se odnosi na to i samo sad u Beogradu, ti beogradski izbori. Taj PKB moraju, jednostavno moraju da sačuvaju kao neki brend koji je nosi Beograd i nosi Beograd. Hvala lepo. Hvala vam. Da li će gospodin Janić uspjeti da sačuvaju PKB, obzirom na to da znamo isto tako dobro zemljište, izgleda nekom zapalo za oko? Da. Prvo, ovo je apsolutno tačna konstatacija. Vi ako pogledate kako su se dizali sever Italije, kako su se dizala Španija, Portugal, Grčka, pre ulaska i tokom ulaska u Evropsku uniju, upravo preko razvoja poljoprivrede, odnosno kooperativa, sistema kooperativa, ne mogu svi da budu vlasnici hiljade hektara. A na hiljade hektara počinje efikasnost, ali kooperativa udružuje. Mi imamo straman zakon o zadrugama. Tu se vidi da njih ne interesuje zemlja, zemljište kao
hrana, izvor hrane i energije, nego ih interesuje zemljište kao brza zarada, znači građevinsko zemljište. Tu priču jednostavno počelo je sa 70. godina, ovo što je gospodin rekao, pa to je to. Ako ti imaš proizvodnju sirovine, paradajza, to je sirovina, onda tu napravi mali preradni pogon. Da li je sušara, da li zašto moraš to odmah da utrpaš, da ideš na kvantaš i da nudiš nekom Rusu? Pa moraš zato što je ovo zemlja koju Milošević uspostavi, u kojoj prednost imaju trgovci. Prednost imaju trgovci, a onda je ova doba ove Koštunicine i Tadićeve vlade potpuno otvorilo tržište. I vi sad kao konkurentni, pa ne može da bude konkurentan onaj koji proizvodi prirodnu hranu na malom posedu, a nije podržan. On bi bio konkurentan s tim kad bi bio podržan kooperativom i novcem. PKB, da, pa Institut za kukuruz, na primjer ovdje u Novom Sadu, Institut za seme, gospodin zna u Somboru. To su čitave kompleksi zemljišta koje se otimaju upravo zbog gradnje. Da. Ovdje u Zemunu, ovdje ovamo, ko će da čeka Letinu i ostalo? Po meni je Institut za PKB, ja sam tu dovodio neke zainteresovane ljude koji su digli odmah pete i pobegli. Zašto? Vrlo ozbiljni investitore. Pa zato što to ništa nije sređeno. To svojinski ništa nije sređeno, pa se onda jedno vreme država preuzme u doba Đilasa, pa onda država digne ruke, ona uzme najbolje ono što je Dragan Marković, na primjer. To je jedna farma svinja i prerada svinja u Obrenu. To svi se toga uhvate. A ovamo vi imate, na primjer, poljoprivredno zemljište, a usred njega neka građevina, vlasnik je neko drugi. Imate jedan haos od nesređene, imate haos od dugova i pljačke, ali šta je potencijalno to? Pa to je hrana za Beograd. To je hrana za Beograd. A ko hrani Beograd, može nešto dobaci do Moskve. Da li mi ćemo sad to, gospodine Janiću, dakle, da... Dakle, mi smo njima ovaj predlagali, i tu gospodin Prostran koji ima ogromno znanje, ali to ne vredi, niko to neće da sluša, znate. Da tu prvo mora napraviti taj jedan, da kažemo, univerzitetski kompleks, upravo što je gospodin rekao, da nećete vi prodavati sirovu hranu iz PKB-a, jer ste promašili. Ali na par hiljada hektara, koje su kompaktne, možete organizovati proizvodnju i ljudi od srednjeg školstva, kako ovo Vučić voli govori, dualno, pa to uvijek vada bilo u uređenoj državi. Ljudi od srednje škole, fakulteta, doktorata rade u mlekarama, u laboratorijama i proizvode. Znači, taj njihov naučni napor ili znanje se pretvori u proizvod. Dakle, to apsolutno bi Beograd morao da uradi i to brend PKB još uvijek podržava. Sigurno da bi morao da ne dozvoli da te zgrade odluče budućnost. To je bukvalno u sred 800 hektara, 100 kvadratnih metara je neko napravio ploču. Očigledno je neko tu već pre 15-20 godina zakucao novo naselje. Dakle, to je nešto što mora da se jednostavno zabrani i da se to zemljište apsolutno ne dozvoli da pređe u građevinsko. Kako se to radi? Neka pitaju Stamatovića u Zlatiboru. Kad je on video da svi napadaju livade, onda je on bivše građevinsko proglasio u livadu i nije dozvolio da se gradi. I zbog toga ga sad klanje, jer bi oni i to malo što ima, a šta je Zlatibor? Šuma, livada, šetnja, odmor, zdrav vazduh, i to bi da se uništi. Dobro, gospodin Janić, oni znaju kako to treba. Da li će da urade, da li im to odgovara? Znaju, oni znaju i ovu drugu, bržu matematiku. Pa izgleda da nju znaju bolje nego ovu prvu koju ste sigurno bolje. Imamo 36 hektara na Novom Beogradu odličnog zemljišta koje će, ukoliko se ne spreči prodaje PKB-a, vidjet ćemo. To bit će ta matematika koju ste govorili. Pa ostalo nam je toliko vremena, jel možete da date neku prognozu? Da li će ovaj, za koji kažu opravdano, najjači opozicioni front okupljen oko Dragana Đilasa, Jankovića, Jeremića, Borka Stefanovića, Janka Veselinovića, uspeti da napravi neku koaliciju i da pobedi Aleksandra Vučića na predstojećem izboru. Evo, Aleksandra Vučić, Srpsku naprednu stranku. Videli. Eto, dokaz. Suda pođi, kući dođi. A to je san, znate, političar. On to kad postigne... Čak ide stvar dalje, pa je on Aca, Vučić, Vučko, AV, njegovi ga zovu AV. Dakle, to je već fenomen i mit.
E sad, kako se suočiti sa fenomenom, i mi to znaju tu ovi ljudi. Znaju to i Borko i Đilas, ali očigledno treba više koraka do toga. Treba više koraka. Drugo, svi oni pomalo podcenjuju i oni malo precenjuju moć ili sopstvene ideje koje je meni bliska, naprijed Nova Levica, Borkova, ili moć novca, a podcenjuju moć snagu organizacije. Ne trebaju velike stranke, kako je bio DS i ostalo, ali vi bez 3.000 do 4.000 organizovanih ljudi u svakoj od tih grupacija, i to sam vidio, to nedostaje. To nedostaje. Teška je prognoza, verujte, bit će to borba, ali bojim se da po srpskom običaju bit će borba ko će s Vučićem da deli vlast. I to je bila pogrešna pretpostavka. Da su beogradski izbori, to su odmah smislili posle onih izbora, ja ne znam da li to je nametnuo Vučić ili oni sami, da je to sad prilika, da svaki naredni izbori su prilika da se neko obori. Ne. Izbori su prilika da se verifikuje da je on već pao. Znači, morate raditi umeđu vremenu. Dakle, gospodo, ako ne budete prvi, drugi ili treći, izvolite, nastavite da radite. To je dug roka, a Boga mi, isplati se. Beograd je u tom delu, ne lažu ovi Vučićevi. To je ogroman budžet. To je 2/3 onog što je živo u Srbiji. Dakle, znajte da se, ma znaju oni, jako dobro i opozicija, zašto se borite, pa adekvatan rad. Ne, nisam ja znao da prestanu da piju kapućino, ja obožavam, sad ću na kapućino, bez piva. Ali mislim da normalan čovjek popije i kapućino i priča s ljudima, ali treba novi sistematski rad. Znate, ja bih strašno volao kad bi ovako Đilas, te njegove spotove, sad meni se sviđaju jednostavni naum, taj posao, ali bih volao s njim da prošeta malo Bulevaru Revolucije. Dobro. Možda vam se i vama želja ostvari. Da, bio mi je komšija, nemam problema. Ja se iselio, ne on. Dobro, hvala vam gospodine Janjiću na izdvojenom vremenu. Hvala vam što ste došli kod nas i ja to nadam se da ćemo se vidjeti još jednom pre izbora, ali svakako i posle izbora. Hvala. Poštovani gledalci, mi smo stigli do samog kraja naše današnje emisije. Ja vas pozdravljam, želim vam da prijatno provedeste ostatak današnjeg dana i da i sutra budete uz program naše Balkan televizije od 10 časova. Doviđenje, prijatno.